Ovde se igra, ovde se voli, ovo je kuća dobre volje, jedno velikom drugarstvu polje. Crveno svetlo i balon lak, ti budi još i dobar đak. Žuto sunce, mesec ljut, nemoj nikad biti ljut. Zelena trava, zeleni lug, ti budi svima dobar drug. Bez osmeha nema sunca, bez osmeha nema sjaja. Bez osmeha svet bi brzo došao do svoga kraja. Zaslužen odmor svakoga čeka, igra i pesma i radost poneka. Zove svud bih htjela, školski odmor već je tu, želela bi da obiđem svaki kutak zemlji svu. Ovdje biti i knjiga, sad se peva glasa briga. Letnja pesma mora biti čista ko planinska reka kad zablista. Letnje pesme treba biti slane ko talasi tiho okeana. Letnja pesma slatki ili kisela koje voće iz nešta sela. Šta to rade prepijene za dno mora školjka plava? Šta ježevi morski rade kad ih gleda neko dete? Trente. Šta ribice male rade kada ribice bace mreže? Bez. A kad ja skočim sa strane, šta kaže more plavo? Bravo. Doviđenja, dragi školarci, lepo nam je u školici bilo. Ide leto, raspust nam se smeši, Srbija nas poziva u krilo.